Dobar dan, Trajkoviću. Kako si, Trajkoviću? Gledamo seriju. Možeš li? Kaže viš. Kako si? Laka dole. Ono koji? Kako se živi ovde? Uživi se. Jel dolazi neko da te vidi? Bio je skoro predsednik. Prije neki dan. Koji predsednik? Iz Novog Vrha. Svetislav Ivanović? A. I? Pa bio je tad za pare. Za pare i namirnice sa muzeja. Lekovi za dva i... Namirnice, lekovi? A. Drugi neko iz zavoda, jel dolazi da te vidi? Ma jok. Niko? Iz ranilog, jel dolazi neko? Ma ja bre. Niko? Niko. Pa kako se dolazi za hranu? Samo kad idem. A čime ideš? No, jedino preko predsednika. Preko predsednika Svetislava, da? Pa iz Novog Brda. A iz zavoda ne dolazi niko? Lekovi ili imaš? Ima. Imaš? To i kad uzem, izgoram do mesec. A sam kupuješ lekove? Sam. Niko ne donosi? Jesi zvao centar za socijalno dole iz Ranilo? Ma jok. Mi vidi zovem, ono. Koga da zovem, da kad nemam od njih broj? Ja sam ih zvao. Na Dacin radi tu je isto, ali. On mi završi za socijalno, ali sad. A socijalnu pomoć od kad primaš? Sad skoro sam primio. A pre toga nisi primao? Pre ne. Pre ne. Koliko godine si bolestan? Ni knjižicu nisam imao, ja da sam imao knjižicu, ja da sam se lečio. Znači nisi imao zdravstvenu knjižicu? Pa zbog toga i onda posle nekako ovaj Boki. I ne osvara ja, ne Boki, nego ja to se zva ovoga Dragišu. Može ga znaš Dragišu? Znam. On zava. I njega ga ja zva, rekao te koji tako, rekao ako može, dobro. I on kaže, nek pošalje ličnu kartu, kada ću ti završi. Pošaljem na ličnu kartu koga Nikola. I on mi dole završi. E sad. Problem je jedan. Pregled na nomu je. Ne možeš da ideš kod lekara? Da idem u Prištinu. Ne u Prištinu, ne možeš. Pošetar. Da. A taj pregled mora da ga završi. Na šta se žališ ti? Šta te boli? Pa sve živo, bre. Ruke, gubim, da vidim, ruke ti otekle. Pa, ruke otekle. Ne mogu je ovakav. Pa. To je sve što zapiljem na krevet, znaš, kad se vučem i da bi legao. Jel možeš da ustaneš? Mogu, ali sad ja. Sad ne? Ne, pa, mogu da ustanem. Ajde, probaj da ustaneš. Ali noge mi. I štaku koristiš? Štaku, obavezno. Vidim. Uzmi štaku. Da ti noge. Viš kakve su. Sad, ovo koje što sjedim, a ja bi trebao noge sedam i bude opružen. Ali ja kad nema koji da mu služi, koji nema. I nekad i da popijem kafu. I... E, gledaj. Desno. Isto je i ono tako. A čim malo odmorim, popustim noge. Znači, ne možeš da se krećeš? Pa mogu na koje, ali u pomoću štaku inače ovako. Ne? Bez štake nikako. Bez štake nikako. Pa kako ideš u toalet? Pa sa štaku idem. Polako, a? Polako. A s kim živiš ovde? Sam. Sam? Sam. Branko, eto ga. Završi jedno oko. To je brat, Branko, operisao oko, a? A gde je on sad? On je u bušnice sa sir. Kod sestru? Kod sestru. Znači ti si sad sam? Sam. Ranko tamo. Pa ko ti donosi hranu? Ranko. Ranko kad oće, kad je tu? Kad je oće, kad je tu. Ostane bez kada. Znači niko sem ovoga predsednika Ivanovića iz Novog Brda ne dolazi da te vidi? Niko. Niko? Niko, znači, ha? Ja se kunem, znači niko. Sem Novog Brda što izlazim susred, niti kamenica. Oni skoro ko Bajage obećaše neku pomoć. To je srećko neko. To mi priča.
na kraj kaže, oporijedi se kom. I ako će da dođe sa svoje prevoze, uzete pomoć, dobro, ne, ako će ostati. I to u Kamenicu. No, brdo Boga mi donesuje i pomoć. Pa zimu kako planiraš da čekaš? Nikako. Ne znamo zimu. Drva nemaš? Drva mi dekoruje ravno koliba, da, ali kad nema kuju. Ne možeš da pališ pored? Pa je ovo, za što rad? Grelicu. Ali mi je ono pomalo kad je zaleni. Uključim go malo. I tu sam bilo iz vera. A ovamo gde ležim. Ali taj prebjeg, znaš kako je sad? Zato ti koja ti kaže, ono... Gubim na mišići. A ja kad gubim na mišići... Ti dođe red na koske. Ti počne da puca, kože. Gde si? Jedno, do skora sam mogla, sad. Sad baš... Sad kamenicom ili ni. Ona kako mi priča Draganovi kada samo jedan radi u zavod, ne mogu. I on mi ka pripenziju, i on mi ka pripenziju. Posle kući ga menio, ne znam. A ja mislim da ovo Vučić zna. Ja mislim da... Ne znam što ide, nego vidiš, eto sad... Čak skidali na bolničke kolove, tablice je. A da prođem Bujanovac. U Bujanovac kaže da ima. Znači ti bi da ideš da se lečiš u bolnicu. I nema ko da te odvede. Ma jedino da zovem predsjednika i onda posle predsjednika ugažuje vozača, ali... A što to je samo jedan dan? Da bi trebalo sad skoro svaki dan. Pa drugi dan pa da ga zovem, pa da ga molim da dođe. Dobro.